male stvari. Zdravo živo. Lako je reći promeni misli i promenit će ti se život, ali kako stvarno to sprovesti u delo? E, o tome ćemo danas razgovarati sa gostima emisije Male stvari na Hype TV-u. Ali ne samo o tome, kako na primjer da od pesimiste postane optimista. I još mnogo zanimljivih stvari. Neću sada da vam dajem odmah celu listu pitanja koje sam pripremila za Sinišu Ubovića, poznatog glumca i još poznatijeg kouča. Dobrodošao, Siniša. Hvala ti na pozivu. Za Kalinu Kovačević, našu poznatu glumicu i mamu dve predivne devojčice i suprugu bivšu i ćerku jako dobru i tako dalje. Puno tema zanimljivih za sve nas. Dobrodošla. Bolje vas našla. Helen Babić, jedna od naših najlepših i najpoznatijih manekenki koja je promenila karijeru i sada se bavi PR-om. Helen, dobrodošla. Hvala, Snežana. Helen je sigurno mnogo morala da promeni svoje misli. Apsolutno. Da bi promenila i način života i usvojila novu profesiju. Apsolutno. Mnogo je promjena došlo od perioda kada sam kao devojčica, sam možda 14-15 godina već ušla u taj svet na štiklama, prošla ceo svet, putovala. I možda su tada ti najjači udarci bili i prilagođavanje novo od jedne školske devojčice koja je otišla u neki nepoznat svet, apsolutno, gde te zapad nikako ne štedi, gde u jednom Parizu ja sam njima zaposlen i to što imam 15 godina nema veze. Psihofizički je bilo teško da si ti svaki dan na nekom ispitivanju. Ovde si mnogo nizak, ovde si mnogo tanak, debeo. Ja sam devojčica koji svakodnevno neko prstom naređuje ti, debela si, ti si ovako. To su bili udarci, surovi, prema detetu. Pričat ćemo još o tome kako se zapravo žene objektifikuju, da tako kažem, kako se posmatraju kao stvari, kao predmeti. Ali evo, Kalina, krenuli smo sa leva na desno, sa ženske strane. Kaži mi, kad se tebi najviše promenio život? Kad si morala da promeniš svoje misli da bi ti se život promenio? Pa nekako sazrevamo tokom čitavog života, ali što više nam se dešavaju neke teške situacije u životu, nažalost, opet s druge strane, da kažem, na sreću, ja sam tako izabrala da razmišljam, shvatila sam da iz tih stvari upravo treba da izađem zrelija, mudrija, sa više životnog iskustva i da više cenim upravo ove lepe trenutke koji su ređi, ali koji su nam ipak dati. Evo sad baš slušam ovo sve što se priča i znam za celu tu industriju koliko je surova i žalosti me činjenica da u jednom savremenom, ajde da kažem, modernom svetu toliko čovjek nazaduje kao biće. To promatranje čovjeka, ta surovost, bez trunke empatije i bez trunke razmišljanja o tome da svaki čovjek je živo biće i da može bude povređen, naročito jedno dete, mene to jako žalosti. I onda, eto, prosto pitala si me kad sam ja to promenila, svoj tok misli. Pa nije postoje tačno neki trenutak, ali onda kad sam shvatila u stvari da ja ne mogu da kontrolišem sve u životu i da ne treba da budem najbolja u svemu, da imam pravo da budem i lošija, da imam pravo da nešto i ne mogu i da imam pravo da kažem neću. Bravo, i da imaš pravo na grešku. Apsolutno. To je Siniša jednom prilikom u nekom intervju rekao kad vaspitava svoju decu da je njima jako važno da znaju da imaju pravo na grešku. Ali evo sad ja nekako sve puštam tako da razgovor teče kako teče, ali Siniša, hoću prvo tebe da pitam jer jedna od tvojih edukacija se upravo zove promeni misli, promeni život. Neko će sad reći kako da promenim ja sad svoje misli kad im je teško, prolazim kroz jako veliku krizu ili loša mi je situacija. Kako to uopšte izgleda? Je li to moguće? To je vrlo moguće i danas u ovom prebrzom vremenu nekako se to onako malo banalizuje, pa onda izgleda evo kao ti promeni misli i sve će da se promeni. Nije sad suština u tome ti moraš pothitno da promeniš misao, jer ova misao te je dovela do toga da ti se loše stvari dešavaju. Suština je samo da se izdigneš iznad potrebe, da ostaneš dugo u svom bolu i u očaju koji te parališe. Potreba da dođeš do rešenja je ono što vodi do toga da možeš da tražiš malo drugačiju misao od koje ćeš bolje da se osjećaš. To ne znači danas prolazim kroz užasnu patnju, kroz veliki neki životni gubitak i sada je moja misao samo treba da bude suprotna i da kažem kako sam srećan. To dovodi do bolesti psihičke. Ono što je potrebno jeste Bože ili živote ili
kako bi mi prijelo da pronađem mir, kako bi mi prijelo da sada nađem olakšanje, kako bi mi prijelo da me sada možda neko pozove da porazgovaram o nečemu drugom. Dakle, to je promjena misli, nije promjena, odlazim u drastičnu suprotnost koja mene dovodi... I zato što je to fake. Tako je, ali ne samo što je fake, nego što dovodi do dubljih problema. I danas imamo mnoge ljude koji su na banalan način prihvatili uopšte taj neki, zovemo ga pozitivan stav, ali ne volim da to govorim zato što zaista preti da bude banalno. Ali mnogi bukvalno dobijaju te informacije, samo veruj, samo misli pozitivno, samo nek bude i bit će sve drugačije. Neće, zato što se život dešava, zato što ti prolaziš kroz patnju, kroz gubitke, kroz bol, kroz stres, kroz bolest, tvoji bližnji prolaze, kroz promjene. Na kraju kad nešto nije strašno, ali je promjena, to isto je stres za život. Tako je, apsolutno. Potpuno ti se raspadne sve. Samo je suština da suština je, i kada me neko pita šta je sada drugačije kod mene u životu, osnovna razlika u mom životu danas i u mom životu pre 20, 30, 40 godina je u tome što danas ne dozvoljavam sebi da dugo ostanem u tom osjećanju beznađa. Da kao su mi vezane ruke i da ne mogu, nego pokupim se, prođem kroz tu svoju patnju, prođem kroz emociju koja se podigla, prođem kroz izazov u kom sam, kroz problem, ali onda kažem, ajmo sad da vidimo šta je to što ja mogu sad da uradim, da krenem polako ka rešenju, ka izlazu. Da, poenta je u stvari da se fokus promeni sa problema na rešenje. Tako je. A ne da sad nešto, neko kaže sad misli pozitivno pa će ti bude bolje. Tako je. Kalina, prošla si kroz kliničku smrt. Kako je kada si rađala prvu ćerku? A kako je to iskustvo? Pa ni malo prijatno, naravno. Jel se sećaš uopšte nečega iz te... Pa da, iako čovjek ima tu divnu osobinu da sve što je ružno zaboravi ili potisne, naravno da se svega toga sećam i nadovezaću se na to, samo sam htjela nešto da kažem vezano za ovaj vaš razgovor, poželjela sam da se nekako vi ulazite jedan drugom u reč. Zato što prosto smo u nekoj kućnom ambijentu. Promene, ljudi se boje promjena zato što prelaze u nešto što im je nepoznato. Promjena ti dolazi do nekih novih stvari u tvom životu koje su tebi nepoznate. A čim je nešto nepoznato i neizvesno, ti onda osjećaš strah. Znači, normalno je osjećaj... Ja sad izvinjam ako nešto grešim, ovo je moj stav, a ti me slobodno ispravi. Strah svi osjećamo. Samo što kukavice strah parališe i ostaju u toj jednoj poziciji s koje ne vredaju, dok hrabar čovjek željan da ide dalje i da se razvija, uprkos što postoji strah, ide dalje. I to je ono bitno što ljudi moraju da znaju, da nisu luzeri ukoliko osjećaju strah. Svi mi osjećamo u datom trenutku strah. I upravo i taj moment kad se meni to izdešavalo, jedino što je mene zaprepastilo jeste što sam shvatila da nisam nedodirljiva. I što sam shvatila da si danas tu, a sutra možda nisi. E to je, tu me je život baš onako išamar od tog trenutka, gdje sam shvatila da ja nemam vremena, ali ne u onom smislu histeričnom, nego šta ja čekam za neke stvari koje sam želela da probam, da naučim, kao da mi je život dati još 100 godina. Nije. Zato zaista od tog trenutka maksimalno uživam u ovom životu koji mi je dat. I u ovom danu trenutno. I ne opterećujem se, iako imam planove, svi imamo i moramo da imamo, jer onda smo beznadežni slučajevi, to je moje mišljenje. Ja imam planove, ali zaista se trudim da ne živim u budućnosti ili da razmišljam onome što je bilo, nego da maksimalno koristim ovaj sad trenutak koji mi je dat. Moram samo da se vratim još malo na taj fenomen kliničke smrti. Jesi ti imala stvarno neko... Si vidjela nešto ispred sebe, neki tunel, neko svetlo, neko premotavanje života? Pa, ajde da kažemo retrospektivu svega onoga lepog što je bilo u životu. Stvarno? Jeste. I sećanje nekih ljudi iz života koji više nisu tu, a koji su ti bili jako značajni. Ali moja situacija je bila specifična po tom, izvinjam se, takva mi je stolica da sam sve kao nježila. Moja situacija je bila specifična po tome što u tom trenutku ja zaista nisam mislila o sebi, nego sam razmišljala o mojej tada tek rođenoj bebici od 2 dana i o njoj, šta će biti s njom prosto ako je majka ne bude podizala. Znači u tom trenutku ono kako ti se menja odnos i gledanje i sagledavanje ovog sveta, tad sam postala majka tog trenutka. Jer više nisam razmišljala o sebi, nego o jednom malom biću koje zavisi od mene u tom trenutku.
Da, ja bih rekla zapravo, još moram da dodam sa početka da se mi mnogo puta moramo da promenimo misli u životu da bi nam se promenio život. Jer koliko god ušli u neku fenomenalnu zonu komfora u kojoj smo sasvim zadovoljni, neminovno će se desiti protokom godina promene zbog kojih ćemo prosto morati da napustimo taj model razmišljanja. Ili Naravno. Će se društvo promeniti. Ej, ljudi, izbijaju ratovi, Tako dešavaju je. Se pandemije, dolazi do kriza, dešavaju se katastrofe. Dakle, često se dešavaju neke stvari oko nas koje neki put utiču na to da mi moramo da prosto da se promenimo. E, a sada htjela sam da pitam Helen Babić, koja je sada ima svoju agenciju za public relation i za marketing. Evente, za marketing, sa također jednom prelepom koleginicom radiš. Da li se susrećeš sa predrasudama, pa šta sad ova lepotica hoće? To moram posle Sinišu da pitam kad je postao coach, koliko je tu bilo sabotaže. Ja samo znam koliko je on edukacija prošao. Pa da li se susrećeš kao, pa šta sad ova vidi, ona je lepa, šta sad ona će nama? Ili je naprotiv to prednost? Znaš šta, kada neko siguran u sebe i zna negde gde stoji, iz kog stanovišta i kad ima neku određenu predispoziciju i želju da uspe, malo stvari može da nas poljulja u tom svetu. Mm-hmm. E sad, žene kao žene i dalje živimo u tom nekom društvu gde smo uvek negde manje važne, manje bitne, manje su plate i dalje na svetu, koliko god se mi borimo za neke različitosti i za svoja neka prava, i dalje postoji taj patrijarhat koji je takav kakav jeste, i kada god sam kucala na vrata bilo kakva, da li u modnom svetu ili sada u današnjici svojoj, u svom poslu marketinga i digitala i svega toga, kao žena nekako te drugačije posmatraju i treba vremena da ti dokažeš svojim radom i svojim zaslugama da eto, ti vrediš, tu si. Mm-hmm. Ja sam imala situaciju kao dete, kada sam izašla iz modnog sveta sa 19-20 godina, sam već svoj patent aplikaciju sam napravila sa modelima, napravila sam ekipu programera, ajde da vidimo šta nedostaje modnom svetu i kako ja to mogu da nadomestim sve te mane. I onda sam tako kao dete sa rančićem, laptopom otišla na vrata svih ugostiteljskih objekata, sportskih centara na svetu i tražila da nam daju neke besplatne termine za modele, mi ćemo ih marketinški reklamirati, ajde pomozite nam na neki način. I kogod me je video kao mladu ženu u tome, šta ti tražiš tu, kao šta ti imaš 19 godina i sad će tvoj posao, sad će tvoja ideja nama da napravi neku revoluciju. Danas je aplikacija zaista svuda na svetu, na svim kontinentima, i preko 50.000 usera koristi, ali su lakše probijali tu aplikaciju momci iz IT-a koji su sarađivali sa mnom nego ja. A onda sam imala jednu anegdotu, recimo Michelle Adam, vlasnik Fashion TV-a, svi znamo ovaj krupnog čiku koji godinama stajao iza te televizije, mislim da i dan danas, ali eto, televizija u nekom obliku nije toliko jaka. Ja sam ga upoznala davno u Kanu. Da, ja sam ga upoznala, sa tom idejom, i ja njemu pričam, mi ćemo sada pomognemo modelima i radit ćemo ovo i ono, ja sad entuzijastična sa 20 godina, i kaže on meni tad, Plaza Atene u Parizu, hotel, a što se ti, sine, ne udaš? E, pa dobro, znaš šta, Siniša, htjela sam tebi da dam reč, ali kad reče da se ne udaš, Kalina, to toliko je bila vest kako si se ti razišla od svog partnera sa kojim si bila u vanbračnoj zajednici, i onda si baš lepo govorila, pa bi te molila da sad i za moje gledalce kažeš koliko je sad ženama nametnut taj model da mora biti udata, da je najvažnije imati muža. Ja imam utisak da danas su žene strašno u zabludi, mlade žene, da nekako možda se toliko i ne bore za sopstveni put koliko misle da je sad najvažnije imati muža. I koliko vrlo često žene se ne usuđuju da se razvedu, a i ti ćeš mi, Siniša, na to, prosto se ne usuđuju da izađu iz toksičnih odnosa ili naprosto iz odnosa gde su se razišli putevi, samo zato što misle da je društveno prihvatljivije imati muža. Jeste. Pa, Balkan je veoma nezahvalan po tom pitanju i naravno da smo svi za to da svaki brak ili veza opstanu što duže i da ljudi žive u harmoniji. Međutim, kada do toga ne dođe, naravno da je najvažnije onda na što bezbolniji način se razići. Jako je nezahvalno za ženu koja je obrazovana i koja ima pravo da, i koja je vaspitavana tako da može da kaže
ja ovo više ne želim. Jako je društvo nezahvalno prema tako hrabroj ženi. A ja sebe smatram izuzetno hrabrom ženom. I nisam skromna odmah, da kažem gledaocima i svima vama ovde. To od mene nećete čuti. Ono što znam, znam. Ono što ne znam, nemam pojma. Međutim, ono što mene... Samo koristim tu reč žalosti, ne znam šta mi je, nešto sam tako emotivno ovih dana, ali bude mi žao tolika želja da se ulazi u tuđu intimu i da se priča o dešavanjima. Naravno da moramo da osvestimo društvo i naročito žene. Mislim, sad pričamo, prosto ja sam žena pa mogu o tome najviše pričam, kao što će Siniša reći sa stanovišta pogleda muškarca, ali zaista dosta žena trpi zato što nisu samostalne. Zato što finansijski nemaju mogućnost da se raziđu. To me jako, jako mi to smeta i onda ja svoje deci naročito uvek pričam, prvo završite školu, završite, sve bajke se kod mene završavaju, nema ono udala si, živela je srećna, nego završila je fakultet. Ne mora fakultet, ali završila je školu, zaposlila se, bila je samostalna i srećna i onda je našla čoveka svog života. Nema princa, čoveka svog života. Čoveka svog života i živjeli su srećno do kraja života. Ništa je njima ne... Bili su srećni. Bili su srećni, da, i to do kraja života imaju nešto depresivno. Predugo, bili su srećni. Tako da, ali još jedna samo stvar i tu ću završiti, ta potreba naše javnosti da iznosi sve to na taj način, mene je baš bilo fascinirala da je to toliko bitno i važno. Opet, jedna jako bitna stvar za ženu u Srbiji, čim si slobodna, odmah ako sutra ja sa Sinišom izađem na ručak ili me slikaju, ili izađem s nekim prijateljem i tako dalje, odmah si sa njim. E, to je jako nevaspitano. Ja sam to doživjela i to je bila tortura. Jeste. To je jako nevaspitano. Vaspitano zato što ja ne razumem kako javnost ne može shvatiti da ima žene koje hoće budu i same i koje su zadovoljne. Ja nisam usamljena. Ja sam sama, ali sam veoma zadovoljna s ovim i svojim životom. Ako neko naiđe, dobrodošao, kvalitetan. Ako ne naiđe, opet mi je fenomenalno. Tvoja ćerkica sa drugim partnerom sada ima 4 godine. Ona je tu sa nama. Slatka je, mnogo je mirna i lepa. Starija je Miona, jel? Jeste. Ona ima 12 godina. Jeste, da. Ona ima, ona trenira šta, tekvondo ili šta se rekao? Jeste, jeste. Jeste, tekvondo i Još jedna jaka i hrabra žena. Ona želela, da kažem, borilački sport. Sama je, pa gledala je Milicu kako osvaja medalje i požela da bude kao ona. Eto, meni je lepo što je moja ćerka izabrala da ona bude uzor, recimo. Divno. Moja ćerka isto želela da se bavi, kada je bila tako manja, borilačkim sportom, ali ona je imala nekako potrebu da se odbrani. Ja mislim da je ona to želela. Ona se pre toga bavila gimnastikom, modernim plesom, razno nešto, balet još kad je bila manja i onda je rešila da tako nešto želi iz želje da bude jaka i da se odbrani. I meni je to isto zanimljiv koncept, da ne zaboravimo o tome da pričamo. Međutim, Siniša, da se vratimo na ovu priču o predrasudama koje sve nas prate, pre svega žene ovde, i koje ja mislim da nam kreiraju ta ograničavajuća uverenja zbog kojih mi prosto ne možemo da pobegnemo od tuđeg mišljenja koje nas degradira i mi prosto pounutrimo to što neko drugi misli, što je neko napisao, sad je ona u šemi sa Sinišom, iako to nema blage veze. I šta će neko sad da pomisli? I šta će sad moj budući dečko da kaže, čekaj, ali ja kad pogledam novine, pa vidi koliko si ti muškaraca bila. Koliko nas zapravo ti stereotipi limitiraju? Da li se sa svojim klijentima susrećeš sa tim i kako da ih prevaziđe? Suštinski, zaista mi možemo kažemo da je to pitanje sredine u kojoj živimo. Što je manja sredina, veća je pažnja prosto i usmerena, naročito ako se javlja ličnost. Ali mislim, to se dešava i običnom čoveku koji živi neki svakodnevni život i on ima u svom okruženju opet one koji se bave njegovim životom. Dakle, životima našim se bave ljudi koji nemaju sopstvene živote. Ljudi koji nemaju sadržaj, koji nemaju mogućnost da budu sami i ne razumeju šta znači biti sam i da budeš ispunjen, a isto tako koji nemaju ni cilj, niti svrhu, niti neki smisao. Tada će se i baviti time. Mi suštinski, naš zadatak je, i to je ono što je, mislim, ključno, a to je naš zadatak je da počnemo da zaista sami gledamo u sebe. Da ja gledam sebe, da vidim šta... Kada mi se dešava nešto, kada mi se dešava ova neprijatnost, kada pročitam to o sebi u novinama, da vidim, čekaj, kako ja se s ovim nosim? Šta se u meni uzbunilo? Koja rana je u meni sad u ovom trenutku, znači rana
neka koja traži da je izlečim na neki način. I moj zadatak je da krenem u rešavanje toga, da krenem u to sopstveno isceljivanje, isceljivanje sopstvenog bića, da bih ja bio dobro, da bih ja bio stabilan. Jer onog trenutka kada poljulja se moja stabilnost, to je trenutak kada svaka reč može da utiče. Ovo što je isto Helen rekla i što je rekla Kalina. Dakle, zaista mislim, ako ja ne mogu da se stabilizujem, mogu meni da pričaju i predivne stvari o meni. Ja imam trenutke iz svog života kada sam bio toliko nesiguran u sebe, kada su mi govorili fenomenalne stvari, ja se onda pitam, u čoveče, šta li mi ovaj misli? Čim mi govori ovako dobro? Zato što ja nisam dobro, ja nisam svestan svojih kvaliteta. Zato je ključ i praktično svaka situacija je uvek poziv da se vratim sebi i da gradim one delove sebe koji nisu dovoljno stabilni. I to je suština čitave priče. Kada pričamo o partnerskim odnosima, isto tako veoma važno. Pomenula si to, da li smo sami, da li nismo sami, da li nam je potreban partner ili nam nije potreban partner. Čoveče, mi ulazimo u vezu iz nekih potpuno dubokih unutrašnjih poriva. Ako ulazim u vezu sa osjećanjem da sam okrnjen i da mi treba neko da me sastavi, to je automatski put ka propasti te veze. Onog trenutka kad uđem svestan svega onoga što kod mene jeste dobro, ali i onoga na čemu mogu da radim, i kad vidim, jedino tako mogu osobu s kojom ulazim u vezu da vidim zaista očima ljubavi. I da možemo onda da jedno drugo pratimo u tom zajedničkom rastu. Ali ako ja vidim sebe kao okrnjenog, ako vidim njega kao okrnjenu osobu, onda će to uvek da bude nešto što će da bude veliko jedno bojno polje, jedno ratište na kom će da bude puno rana i puno ranjenih. Da, i puno krvi. Pričat ćemo posle o tome kako si ti uspeo da sa svojom suprugom zadržiš zdrav brak više od 22 godine, koliko ima vaš stariji sin. Ali hoću Helen da pitam upravo o tome o čemu sam pričala sa Kalinom i o tim predrasudama u muško-ženskim odnosima i ovome što je Siniša pričao o tome kako treba dve celine u stvari. Ja uvek apelujem na tome, nema druga polovina, nego dve celine se sastoju. Ti sada si u srećnoj vezi već nekoliko godina. Sa čim si se susretala kao mlađa? Sigurno, znaš, nezgodno je kad si lepa devojka. Toliko ljudi hoće nešto od tebe, a zapravo najmanje njih ima časne namere da želi ljubav do kraja života. Pa naravno, meni je bilo teško u tom modnom svetu koji je dinamičan bio. Ja sam bila student na daljinu, a onda sam bila puno vreme radnik, da li je bio New York u pitanju ili Pariz. I zaista sam bila ta neka vrednica posvećena poslu 100%. I tada kako je krenuo uspeh u tih par godina života gde sam znala da želim time da se bavim, jer ima određeno vreme trajanja, meni su veze bile na daljinu sve i bile su jako naporne. Znači, u jednom trenutku ja sam bila u Njujorku, neko je bio na razlici vremena 7, 8, 9 sati. Ja sam bila taj romantik i dan danas jesam, verujem u tu ljubav, srećnu, možda ne do kraja života, ali da ta stabilnost mi je jako uvek bila bitna i moja porodica je dalje zajedno i moje bake i deke su zajedno i roditelji i onda sam uvek percipirala tako, želim nekoga pored sebe za ceo život. Onda sam se susretala sa mnogo teških veza i mnogo veza koje su bile kroz ljubomoru, kroz neku nestabilnost, pa onda čak u nekom periodu kontrolu. Pa čak i kolega koji je bio model ili glumac u tom periodu, onda je on mene mrzeo u nekom trenutku jer je došlo do rivalstva. Ja otvaram Paris Fashion Week, on je u Kini. Kako ćemo sad? Znači, nije se praštalo ni to što radim, ni što sam vredna, ni što se trudim da ostvarim neku zajednicu. Prosto nije mogao ni jedan muškarac to da razume u tom periodu. E onda kada sam se vratila nekom, da kažem, malo manje dinamičnom životu koji je negde, ima svoje radno vreme i sada kada imam svoje poslovanje, mnogo je to lakše. Tako da te profesije koje su, da kažem, umetničke ili vezane za sport, probala sam se u nekom trenutku i u glumi, pa sam shvatila šta znači snimati seriju mesecima, dan, noć. Ti jako teško možeš da imaš nekoga ko će da stoji tu pored tebe, ko će da razume da je meni Fashion Week sad ove nedelje i ne mogu te nedelje da budem negde drugde i to mi je jako bitno. Ja imam utisak da ljudi to namerno neće da razumeju. Dosta nerazumevanja je bilo, da. Da.
Da prosto neko neće, jer sebi daje za pravo da je on preči, da ti sad njemu moraš da dokažeš. Ma nema veze sa tim. Ma nije da namerno. Ma niko nama ne radi ništa namerno. Svako radi sve zbog sebe. Pa da. On ne radi to, on nije namerno. Ja želim tebe da ugrozim. Pa namerno iz sitno sopstveničkog. Ali moje čoveče, moja nestabilnost, moj... A sebičluk izlazi iz straha. Iz ogromnog straha. I iz ogromnog straha da ćeš biti ostavljen, da ćeš biti sam. Znaš kao, a odakle to dolazi? Pa iz tog osjećanja nedovoljnosti. Da. I onda upravo to treba mi neko i sad tvoj uspeh je za mene automatski neuspeh. Ugrožava ga, da. Ugrožava me, ali ja se praktično borim da preživim misleći da time što tebi zabranjujem nešto, da ću ja time nešto da dobijem. Ne, samo ću da dobijem još jednu nesrećnu osobu koja će pored mene da sedi i onda jednog dana da mi kaže, znaš šta, samo da mi nisi zabranio tad i tad, ja bi danas bila srećna. Da, apsolutno. To, a ko može da nam da dozvolu? Ako ja sam sebi ne dam dozvolu i ako sam siguran u svoj put, moj zadatak je da istrajem i da budem miran čak i ako drugi to ne mogu da razumeju u tom trenutku, ali da znam i najverovatnije, vrlo često će se desiti kad ja ostanem stabilan, da će i drugi početi da dobijaju stabilnost i sigurnost. Ali ako sam ja nestabilan i sad ona da kaže, joj, ali zašto mi to radiš, nemoj to da mi radiš, pa kako možeš, pa zar ne vidim, pa dobro, evo, ajde, neću. E onda ti protivno odustaješ od sebe, šalješ jednu potpuno pogrešnu poruku partneru, a onda očekuješ da to bude veza koja će da traje. Ne, kada se postave granice, kada se znaju moji lični prioriteti, ja tada mogu da poštujem i tvoje prioritete i tada možemo zajedno da budemo u toj jednoj vezi. Ali ukoliko dopustimo da strah bude taj, a strah je, ljubomora je strah, ljutnja je strah, osuđivanje je strah, zameranje je strah, uvek je manifestacija nedostatka dovoljno ljubavi prema sebi. Taj neko to mora isto tako da prepozna u sebi, da kaže nisam ja nečasna, ne radim ja ništa loše tamo na tom Fashion Weeku, nego si ti uplašen i nesiguran. Apsolutno. Znaš, ali obično neko ko se tako ponaša i osjeća, on to posljednje što bi priznao je to. Kalina, šta misliš u čemu se najviše ne slažu muškarci i žene, odnosno igrala si i u predstavi popularnoj Brakolomije, imala si, da kažem, dva braka, odnosno jedan je bio brak... Ne bih više pričala. Ne moraš o privatno. Ali još ja kažem, imaš i lično iskustvo. Evo, igrala si u predstavi Brakolomije, oslobađam te lične priče, ali ovako imaš i prijatelje. Nego ima mnogo više kvaliteta o kojima ti pričala. Tako je. Pa ne, da ti kažem, ono, glumica si, lepa si, obrazovana, iz ugledne si porodice, mama Ljilja Blagojević, tata Siniša Kovačević. Pretpostavljam da je tebi još teže da nađeš partnera kome sve to neće da smeta, a koji će to da voli. Koliko god to zvuči apsurdno, to je sve nešto zbog čega neko treba mnogo da te voli, da te prihvata. Ali iz mog iskustva i iskustva mnogih uspešnih žena, to se ispostavlja kao problem muškarcima. Pa da, ali mislim da bolje to pitati muškarce. Da, pa to opet je strah. Ali ne znam, kad je Siniša spomenuo tu ljubomaru i tu posesivnost i tako dalje, ja recimo verujem da je ljubav puštanje. Znači, da je ljubav da osoba pored tebe bude srećna, zadovoljna, da napreduje. Onda samim tim sam ja srećna jer je ta osoba srećna. Ne mogu biti srećna ukoliko ja nekog ograničujem, kažem, ali večeras moraš sa mnom u bioskop, a ne... sad na svoj, ne znam, gde hoćeš da ideš i sad on krene sa mnom u bioskop. Gde je tu sreća? Da, da. Valjda on treba sam da izabere da nešto zajedno radimo ili opet da ide sa svojim prijateljima, ja sa svojim. Mada me na neki način, eto, zabrinuta sam za te muško-ženske odnose ovde u Srbiji jer sve više viđam neke površnosti kod ljudi, naročito tih mladih ljudi, gde je sve nekako kao protočni bojler. Nema nikakvog sadržaja i niko ne želi nekog da upozna. Svi žele da samo imaju robu za jednokratnu upotrebu. E, to je ono što mene zabrinjava. To su te instant veze koje su danas. Ili da pokažu drugima. Apsolutno. Da ih taj neko dopuni. Pogledaj koliko je ona lepa ili popularna ili ima puno pratilaca. A ja sam sad sa njom, da. Ja sam sa njom, meni to diže ličnu vrednost, a sad ću to svima i da pokažem. Pa isprazni ljudi. A posle ću svima da pokažem da sam ja nju odbacio ili njega. Da. Jel? Pa ne znam, to šta ljudi kažu i okolina kaže, moj život upravo pokazuje da ja za to ne dajem 5 para. I da sam stvarno fokusirana na sebe i na svoju
porodicu i na svoju avliju, što kažu. I nekako to je moj mikrokosmos koji odlično funkcioniše i kojim ja, o kome ja vodim računa. I nekako me to ispunjava. A sad, ako neko drugi gleda, komentariše, meni ga zaista od srca bude žao. Da. Jer nema svoj život. Tu ne mogu ništa. Ja tu ne mogu da pomognem toj osobi. Ako će ona da priča sutra nešto, to je do vaspitanja te osobe i do nekog slabog i praznog sadržaja iznutra. Tu ja ne mogu ništa. Da. Helen, šta kažeš ti na sve ovo? Pa ja se divim kako ljudi imaju vremena uopšte za te teme. Ti ako radiš, ako si posvećen svojim nekim ciljevima, porodici, obavezama. Da, nemam vremena. Što da me neko pita, da li si čuo za ne znam šta, pa kao ti čitaš vesti? Pa da, ja sam uključena, ali mi je fokus to što ja želim i gde ja idem. Da. A onda sa strane, ako nešto čuješ, neke stvari zaista ne možemo da izbegnemo što se tiče novosti sa radija, čuješ svakakve teme, sedneš u taksi, neko ti ispriča neku temu, svakako, ali se trudim da apsolutno živim samo svoj život u tom svom mikrokosmosu, da to negujem i ono što zaista želim. A opet što se tiče tih priča nekih, pa to je uvek bilo i kod nas, a iznenadili bi se i svuda na zapadu. Znači, apsolutno postoje ti ljudi koji su dokoni, koji nemaju dovoljno svog nekog životnog pravca i onda tralala tuđe teme, raspredaju po ceo dan. Ja kažem, od kad sam bila klinka od osnovne škole, mene je to vodilo. Ovo je bulemičarka, ovo je anoreksičarka. Izdvajala sam se od drugih i onda je to smetalo. Što ti jedeš jabuku na velikom odmoru, mi jedemo picu i obratno. A ti jedeš jabuku jer voliš da se hraniš zdravo, a ne zato što moraš da budeš lepšova, jel? Prosto, uvijek je to tako bilo. Pa naravno, pa onda do trenutaka, ne samo deca iz okoline, koji su me uvijek mrzela, naravno, devojčice, nisu mogli da me smisle. Pa zato što su one u sportu, a ja sam u modi. Kako je to sad? Zato što je uspešna bila. Zašto je ova sa loptom, ova sa štiklom? Da, i zato što si vitka, lepa, visoka, tako i dobiješ... Pa čak znao psiholog školski, ja se toga sećam, da me pozove u zbornicu i da mi stavi ovako čokolade na sto. Uzmi. Ja kažem, što da uzmem? Pa sve deca jedu čokolade. Rekao, ja zaista ne volim čokoladu. Znači, sa svih strana, ne samo deca, znači i odrasli, neke institucije, tada su, nisu mogli tu različitost da podnesu. Ja sam bila jedna od tih devojčica koja je u nekom svom svetu otišla svojim putem. Neke sportiskinje su bile jako uspešne iz Pančeva, recimo Nađa Higal, tu su bile devojke koje su isto živele drugačije od drugih, malo manje su bile u školi kao ja u tom trenutku, ali nije to moglo nikako da se oprosti. Pa onda... Znači i njih su diskriminisali? Naravno, apsolutno. Znači nije se praštalo niko ko je u tom trenutku bio uspešan i različito drugi. Tako da u današnjoj celini, u današnjem društvu uopšte me ne poražava da se tako priča i da ljudi drugačije imaju neke stavove i da ispiraju usta drugim ljudima. Pri tome mi znamo, mislim, ti si poznata manekinka, postoje tvoje slike, ti si izgledala sasvim normalno za jednu manekinku i za jednu devojku koja je visoka 180. Neću ustajati. Koja je vižljasna. Razumeš, nije da si ti stvarno bila anoreksična ili bulimična. E sad, problem je sinišao u tome, ako mi, kako da kažem, sad mi je pobegla misao, ali je Helen ispričala fenomenalne stvari, pa se ti nadoveži na to kada drugi vrše pritisak i kada si ti zapravo izuzetan, a umjesto da te hvale, oni te osporavaju. Kako sa tim se nositi? Znaš kako to je, uvek je ta različitost nešto što skreće pažnju i ta različitost uznemirava ljude iz prostog razloga što ti svojom različitošću pokazuješ da je nešto moguće što njima deluje nedostižno. I prosto to je moment kada oni kreću praktično da se bore protiv unutrašnjeg poriva da zaista i oni nešto urade. A taj unutrašnji poriv da nešto urade je kod njih u njihovom životu ubijen iz nekog razloga. Prosto je poslata poruka da nije okej. Svaki put, pa to je sve ono kao ajde samo tebe čekaju, ajde ne zanosi se, ne filozofiraj. Nikad nećeš uspeti. Mislim, kad se setim svega toga i taj neki ključni, neki prelomni trenutak za mene je ta neka 2009. godina kada sam uveliko već bio prisutan, radio dosta, ali samo ta jedna činjenica, čoveče, ja ne mogu, ja ne želim više da živim na način da neko drugi određuje moju sudbinu. Da živim i da čekam. Ja ne želim da moj život bude na čekanju. Ti si glumac tada bio. I sada sam, ali sada iz neke druge perspektive sam se vratio u pozorište posle 9 godina. Ali šta je suština? Znači,
Bilo je predivnih trenutaka u poslu u kojima sam uživao i bilo je trenutaka kada ni malo nisam uživao, kada sam se osjećao poniženo, kada sam se pitao kako su mogli da mi daju tako nešto. A onda shvatiš... A još gore kad te nisu izabrali, čekaš da te neko izabere. To se češće dešava, oprosti, u našem poslu da te ne izaberu, pa i to je frustrirajuće. U jednom pozorištu kad sam igrao kao mladi glumac, došao je reditelj i podelio uloge i ja sam, mene su postarili da igram dedu, a studenta je igrao čovek koji tada u pozorištu ima 40 godina. Mislim, hoću da kažem, mislim, svašta se dešava. E sad, ti sve to prolaziš i ti kao biće koje je, pogotovo ako si pun stida i nesigurnosti kako sam ja bio, ti onda ideš i ti samo jedna po jedna rana, jedna po jedna rana, jedna po jedna, i onda ti dođeš u jednom trenutku do jedne tačke i kažeš, čoveče, a to je već sam tad i otac i odgovoran i više... Onda kažem, e, ovako dalje ne ide. Ovo dalje, mislim, prosto... Dobro da si ti shvatio da moraš nešto da promeniš. Ja moram nešto da promenim. I ključna promena se desila kada sam shvatio, a to je najvažnija promena kod mene bila, a to je da sve to gde sam ja i što mi se ne sviđa u mom životu, da je nešto na šta sam ja itekako uticao. Ja sam doprineo tome. Da. I da se osjećam manje vredno, i da se osjećam inferiorno, i da pristajem na stvari za koje sam u startu znao da mi ne prijaju i da ne treba da pristanem. Ja pristanem, pa onda gunđam, pa sam nezadovoljan. Ali neki put je neophodno da pristaneš. Neophodno je, ali ne smeš da sebe poništiš. Ako ja dođem kući i onda se osjećam kao da ne kažem šta, onda se pitam da li ja želim da moj sin mene gleda ovako. Da li ja želim da ovo bude primjer. Onog trenutka kada dobiješ decu i kada počneš da razmišljaš, ti kažeš, ja želim da svojim primjerom zaista pokažem da život može da bude i bolji i lepši i kvalitetniji. Ne pričom. Znaš, a mi smo odrastali vrlo često u okruženju gdje slušaš šta ti kažu, a vidiš da to što pričaju nije uopšte odraz onoga šta oni žive. Ali to dok ti shvatiš... Treba, neko ne shvati nikad. Neko prosto ne shvati. Dok ti u stvari shvatiš da taj nesklad koji si ti gledao tebi stvorio konfuziju. Tako je, tako je. Reći ćeš mi posle da li je to susret sa učenjem Louise Hay i sa njom lično učinio da se ti promeniš, ali da vidim šta Kalina na sve ovo kaže. Ne, ali Cimo, izvini, molim te, pre nego što Kalina kaže, ja mora kaže, kako dobro radiš i kako dobro vodiš ovu priču. Uvek daš tizer nečega što će da dođe, pa onda ideš dalje, vidiš. Zaboravim nešto važno. Ovdje imam 300 beležaka, ali ja prosto uopšte ne idem po beležkama, nego pratim što... Ali to je divno, zato što razgovaram. Pa jeste. Pa da, pa ne, zato što ja bi te sad dalje pitala, ali će gledalci kažu šta sad ovaj priča 15 minuta. Ne, slobodno, ja obožavam si Mišu da slušam. Ja bi sad tebe sve ispitala. Isto. Ali hoću da čujem sad, zato što je bilo dosta šlagvorta na koji ste vas dve klimale glavom, pravile neke... Ja sam sve rebala kada prisjećanja. Pa hoću da čujem vaš ugao toga. Pa ja zaista, mislim... Ti si isto glumica. Jeste, pa nas dvoje smo toliko igrali zajedno. I u pozorištu, i u Jesen stiže do nje moja, i u Konji vrani, i Miriskiš na Balkanu. Ali čekaj, je li tačno da Siniša tebe u***o? Jeste. Ispričaj mi. Hoće da mi ispriča. Moram da kažem, ja stvarno moram da kažem da je to meni... Ali nisi zato bila u kliničkoj smrti. A nisam, nisam. To je meni jedna od najlepših scena u kojim sam ikada igrao, zaista, scena sa Kalinom kod one vode i kod onog, to je trenutak, evo sad se ono naježim kad se toga setim, to je baš bilo uzbudljivo i baš smo bili nekako dobri partneri, baš smo lepo radili. Ti si bio ludo zaljubljen u nju, jel? Bio ludo zaljubljen, to je neki sluga, pun gorčine i zelenoga jeda zbog svega što se dešava i zbog toga što mu je ona nedostižna. Gazdarice, gazdarice, iskoristi moje mane. Da. Da se vratimo u današnji trenutak. Bravo. Pa da, slušala sam ovo što si sada pričao i fenomenalno ovo što si rekao, to je da smo sami doprineli stvarima i neuspesima nekim ili nezadovoljstvu nekom ili nekim stvarima. Često ljudi neće da prihvate tu odgovornost i beže od odgovornosti, da su sami krivi za neke stvari koje su im se desne. Ne pričam nekim velikim tragedijama, daleko bile, tako dalje, nego pričamo... Stvari na koje ti ne možda utičeš. Naravno, ali za neke neuspehe, kako se ophode prema nama prvenstveno, jer ja sam imala to isto stvar. Za meni su stalno govorili, ja, ona je toliko fina, ona je toliko fina, ja, ona je to... Da je meni to
postalo mana. Mana ti je da, onda sam shvatila, čekaj, negde pravim grešku, jer me smatraju slabom, a ja nisam slaba, samo sam lepo vaspitana. I onda sam morala da promenim, a to je da stavim granicu da postavim. To je o tome što si pričao. Pa dalje ne možeš, ne dozvoljavam ti. Ukoliko, na primjer, sad ne ti, ali pričam sa nekim i ne prijemi to. Dobro, u krajem slučaju i Snežana. Bilo ko. Mogu da kažem, izvini, ali ovaj razgovor mi više ne prija. Ljudi smatruju da... A znaš šta, vaspitavaju nas da je to nevaspitano. A to nije tačno. Znači, ako ja tebi kažem, molim te, hajmo na sljedeće pitanje, znači da meni tu nešto smeta. Ne znači da mislim da si loša u svom poslu ili sad dajem banalno. Niti sad treba se posvađaš sa mnom zbog nečega što tebe povredilo. Kako ja znam da li to treba upravo to naučiti, kako da na lep način zaštitiš svoje granice. I da prihvatiš dobronamernu kritiku. Ako osjetiš da je dobronamerna, sa zadovoljstvom ću da je uzmem. Molit ću te da mi daš kritiku. Ali ako vidiš da je ta kritika zlonamerna, to samo ovako. Kod mene to ne može da mi priđe. Ne na mene, nego na 2 metra od mene. Meni su, recimo, znaš, jedno vreme, apsurdno je kad ti zapravo za manu uzimaju nešto što je tvoja velika prednost, vrlina. Kao, jao, ali ti si, znaš, bila ono faza, pa ti si mnogo pametna. Ali znaš, ono, kao da je to što si, kao za ovaj posao koji je, a ne, ona je mnogo pametna. Kao ona ne uklapa se otprilike u televiziju i u javni diskurs jer je mnogo pametna. O, ti hoćeš to pametno, te pametne teme. I tebi ona je mnogo fina. Ali čekaj, da se vratim samo na to, da li su te poredili sa mamom? Mislim, tvoja mama je zaista vrhunska glumica, Ljilja Blagojević. Da. Mada vas ne ste zaista... Da, to je baš ogromna razlika. Hajde da kažem, da, nas dve smo potpuno različite i fizički i po tipu žena. I onda stvarno nas nisu vezivali, niti sve podele koje smo dobijali su potpuno različite. Tako da to nisu. Ali sigurno da je bilo nekih komentara. Sećam se kad sam upisala, bila sam u užem krugu na FDU i bila je neka devojka koja se prezivala Blagojević, a ja sam Kovačević. I prišao je jedan momak iz uže kruga i rekao je, jel vidiš onu devojku tamo? Kažem, da, to je ćerka Ljilja Blagojević. Ona će sigurno primiti. Nju su preko ljudi, kažem, nema da zezeš, stvarno. Ali nekako, ima i takvih ljudi, šta će ima, ali nema toga više. To je bilo na početku moje karijere i žao mi je što sam se tada, sa 18-19 godina, jer sam ja tada isto ušla u posao, jako me to bolelo. I sećam se kad sam dobila nagradu Caricu Teodoru, koja je naša najveća nagrada glumačka, mislim, filmska, za najveću žensku glavnu ulogu, ja sam preplakala. Jer su svi mislili da ti je namešteno? Nisu mislili, nego sam ja rekla, jao, šta će oni da pomisle? Da. Iako su ljudi, mislim, ali iako ja stvarno imam tu veliku sreću da mene u poslu, znaš, ali dobro, ja sam u poslu već 25 godina, staviš se ti, postaviš se ti svojim mestom i radom i tih priča više nema. Sigurno da si koristio imena svojih roditelja, ne bi trajao toliko. Tako je, apsolutno. Da, dobro, a zajedno ste igrali ti i mama u velikoj drami, je li tako? Jesmo, pa i Siniša igra. Ali ona meni igra sve krve, svuda. Aha, zamisli. Svuda mi igra sve krve. U velikoj drami mi igra sve krvu. U Vranama mi igra sve krvu. Jedino mi igrala majku u Sokini Bosina mi igra sve krvu. Jedino mi igra majku u Mir iz kiše na Balkanu mi igrala majku. I to je morala stavlja sa očiva. Svetla da bismo ličile. Više je Mirka Vasiljević ličila na nju. Sećaš se da Ljubiša govori o vas dve ništa ne liče. Ne, ali to kad sam jednom radila intervju sa tvojom mamom, bio je tad Život u trendu i sad ona kaže, pa eto, kao bune se kao što mi je muž dao ulogu, kao evo preko veze. Pa kaže, pa tolike su žene preko kreveta dobile ulogu, pa što ne bih ja preko kreveta od rođenog muža. Zar ima nešto logičnije? Siniša, kako si ti uspeo sa svojom suprugom, koja je također psihoterapeut, je li tako? Kako, mislim, meni je jasno kako, oboje ste toliko radili na sebi, pazi, ti si postao coach, prošao si tolike edukacije, ona je psihoterapeut, verovatno je u tome odgovor. Kako ste vi uspeli da harmonizujete tako dug brak, a oboje ste bili mladi kad ste se uzeli i oboma je karijera rasla. To ume da bude prepreka. Znaš, kad ljudi se negde sastanu na jednoj razini, pa onda neko počne da raste, a ovaj drugi da ga sabotira. Izvini, ja se zapričam. Ne, nego... Ali, mislim, pitanje kao u fazonu kao šta je bilo pitanje. Super je pitanje. Ja moram kažem, mi smo se venčali u junu i
posle svadbe koja je bila... To je se setim. Da, jun je bio, da, 16. jun, naša svadba. Koje godine? 2001. 7 dana nakon, nije ni 7 dana prošlo, ja sam seo u autobus, tad je bila velika kriza i tamo vamo, ja sam bio sam u nekoj internacionalnoj trupi i ja sam otišao na festival u Italiju 2 nedelje. Znači, ona je išla mene da prati, ona je išla sa mnom u ambasadu po vizu, dakle, ona je bila tu uz mene i ona je prihvatila moju profesiju i ono ko sam ja i bila je neverovatna podrška u svemu tome. Pritom si ti otišao sa trupom u kojoj sigurno ima mnogo lepih i atraktivnih glumica. Ima puno, puno svega je bilo, ali šta je suština? Suština je u tome da smo nekako shvatali uvek da je naša veza iznad nas pojedinačno. Nekako da je ta veza, da je to neki ključ. Naš je sin pre neki dan napunio 22 godine i ona kaže njemu, ja čestitam mu rođendan ujutru i to je bilo nešto predivno i kaže, pa ti si taj koji je od nas napravio porodicu. Trenutak kad je on došao, mi više nismo samo ona i ja, odjednom sada se to stvarno stvorilo nešto. Da, evo sad smo ježni. Mislim da je ključ opstanka naše veze i evo 22-23 godine koliko smo mi zajedno, ključ je u tome da zaista podržavamo jedno drugom u tom rastu ljudskom. Ne u karijernom, ne u... Najlepše vreme koje provodim s nekim je vreme koje provodim sa svojom ženom. Znači, mi možemo od jutra do uveče. Jutro smo izašli na terasu od 7, dok ja nisam izašao iz kuće, mi sedimo, dogovaramo, pričamo, prepričavamo. Kaže mlađi sin, pa kako vi, šta vi dalje pričate? Mi zaista možemo toliko da pričamo, a onda sada ona sutra ide na put i ide sa svojom ekipom, idu na 3 dana, idu na team building, na more, bit će tamo, ja sam bio, znači, kako kažem, nekako nemamo strah jedno za drugo, nego divno što ti se to dešava. Čoveče, fenomenalno, treba da ideš. I kada postoji neko pitanje, da li da idem negde, da li da idem sad na ovu edukaciju u Ameriku, njen je uvek odgovor, da, naravno. Naravno. A ti tako lep, atraktivan i zgodan za žene. Volite, ali ona je trebala da ima zaista veliki, jer pazi, najveći broj ljudi pati od slabosti. Najveći broj srpskih muškaraca bi iskoristio taj patrijarhalni model i rekao bi, šta ti tamo sad imaš da ideš, ti imaš muža, ti si udata, udata žena, to ne treba tako. Razumeš, kao... Ili bi neka druga žena rekla, pa dobro, čekaj, ali ti tamo, mislim, 300 žena dođe na tvoju edukaciju. Ima to kad se sedne, da ono pa kaže, pa kaže mi, čekaj, bre, Aleksandra, kako ti to možeš da trpiš ili kako? Kako ti to, da, ali ne, ono prosto, ne znam, ja stvarno ne znam, da li je to kao stvarno srodna duša tvoja gde više se ništa ne dovodi u pitanje, ali mislim, imali smo mi puno kriza. Mi danas imamo trenutke kada mislim, ono, bi da se, znači, ne znam šta, da leti perje, ali prosto to je dobro, zato što se zemlja rastrese, nikada ne završi se priča da mi to nismo dopričali. Čekaj. I naravno da krene vatra, naravno, ali stani. Ajmo, ne, i onda kao, čekaj, ne, ne. Da budete konstruktivni, a ne destruktivni. I to je u stvari suština. I mislim da ako prevaziđemo to, da kažem to, nisam ja važan sad, nisam ja taj koji je najvažniji u ovom trenutku, nego je važnije to da ta naša zajednica i to što mi imamo zajedno, da to raste i dalje. I mislim da svaka najteža naša životna situacija je bila u stvari situacija u kojoj smo se mi kao partneri podigli na stepenicu iznad. I to je zaista najdivnije. Ali kada prolaziš kroz to, to ni malo nije prijatno. Ali baš dvoje oboje imate alate za... Zato što ste to i učili. Koliko možeš ti u svom životu stvarno da primeniš? Ali vidi, ja imam alate od 2010. kada sam prvu edukaciju završio. Ali trebalo je do 2010. živeti, raditi, prolaziti 10 godina. Prolaziti kroz to. Znači, imanentna potreba toga da investiraš u tu vezu i ta ljubav i to da vidiš, to je ono što sam rekao, da vidiš u toj osobi zaista ono nekoga koje je tu za tebe uvek i da si ti uvek tu za tu osobu. A koji god problem da se desi, ako smo zajedno, zaista ćemo mnogo lakše da prođemo. Nekada kada se desi problem, neko je operativniji od onog drugog. Moram Kalinu da pitam kako se prevazilaze krizne situacije. Ne znam, ja nekako kao razvedena žena, s jedne strane kao se uvek sa divljenjem
zapanjem, gledam te skladne brakove, a opet s druge strane pomislim, jo Bože, ko bi se sad s nekim uklopio, opet treba se po svim životnim parametrima i osnovama s nekim uklapati, a mnogo je lakše kad sama donosim odluku. Pa da, to ja mislim i normalno, tako ja mislim imam faze kad... Isto, mislim, faze kad najeđe tako neki lep divan skladan par, pa naravno da te ta njihova ljubav i energija motiviše, jel, i stvara ti želju da i ti želiš nekog pored sebe koji je prosto, sa kim ćeš ti moći tako nešto da gradiš, ali opet svoje, jel, nikakva kopija ne dolazi u obzir. A ili ima tu ono ali ili međutim? Ali, uvijek ima ali. Pa dobro, da, sloboda košta. Sloboda košta i sad kad ti tu slobodu imaš i u partnerskom odnosu, da. E onda je to to pravo. To je ono što bojim si rekla, puštanje, ljubav je upravo, puštanje. Upravo, upravo. Da, zato ljubav je sloboda. Da, što je Siniša rekao da odeš za Ameriku, puštam te, verujem ti, radujem se tvom uspjehu. Podržavam te. Jeste. Čak je i divni Vladeta Jerotić pričao o tome koliko naši muškarci se boje i nekako zaziru od žena koje su uspešne i jake, jače od njih. Ja ne znam zbog čega je to tako, eto šta je... To je tradicija na ovom podnevlju, prosto je to tradicija. Ali u Crnoj Gori je majka ta koja je, mislim, govorim, glava kuće, bez obzira što nije, kako kažem, pa i u Italiji, majka je majka. I kod nas se, mislim, kako kažem... Ali ja mislim da majka u tim, da kažem, kulturama dođe na red tek kod sina, ali ne toliko kod muža, nažalost. Jer zato što muž, umjesto svoju ženu, on sluša svoju majku. Tako da ni to baš nije idealan moment. Ali ima i nečega, evo sad si se dotakla toga, stvarno ta tradicija i to, evo ako pričamo o tim kulturama, ja mislim da je majka tada bila potpuno svesna svoje pozicije i bila je jako zadovoljna svojim životom. I nije tražila nešto drugo van toga i nije mislila da je nedovoljna, nego je znala da je to što je skuvala najbolji ručak na koji od ničega, da je to nešto što je okupilo porodicu i stvorilo jedno zajedništvo. E, to je njena misija. Neko je imao misiju. Tako, ja stalno pominjem i roman sam napisao o mojoj babi Zorki, koja je čovječer sa Zen Budi. Ona je 4 razreda osnovne škole i to pitanje kako je to isto sve prošlo. Ona je čoveče bila neko ko je bio tu sa takvim povodom. Ona je bila s povodom, ona je zidala kuću, ona je okupljala porodicu, ona je nikada se nije tužila na svoj život, a prošla gubitke i smrtne slučajeve i ostala bez braće, bez familije, bez svega. Znaš ono kakvo je vreme nekada bilo i ona je i dalje istrajavala i kad god je problem i kad god dođem, ja se sećam, ja dođem kod nje, baba, ona kaže sedi sine, sedi, samo polako pa će biti brzo. Ok, kad su bile babe, njima ništa nije drugo preostajalo nego naše, mislim, babe, nego da budu jake, da budu ti stubovi porodice i one su zaista bile stubovi. I nije se dovodilo u pitanje, sad će deda da ode da nađe bolju, mlađu, lepšu i tako dalje. E sad, šta je nama ženama danas, po vašem mišljenju, problem u toj našoj ulozi ili odnosno u svim tim ulogama koje se od nas očekuje da ostvarujemo u našem životu, pa da između ostalog budemo i s*** simboli, mislim. Kako bih rekla, što neki od nas po prirodi kakve su, takve su, ali kako da kažem, toliko se toga nameće jednoj ženi da bi ona sačuvala taj brak, da bi ona tu zajednicu sačuvala. Šta je to što nama najviše smeta i kod nas samih i kod odnosa muškaraca prema nama? Pa jao, jako je... Sad ne slažem se sa pitanjem. Ne, mogu drugo pitanje da izgledam na isti. Mogu da. Možda može Helen, pa dok ti razmišljaš. Ajde, pa ja sam očigledno pala na... Ja znam da ti imaš odgovor. Mene imaš odgovor. Imaš, kako ne imaš. Pa imam uve, imam. Razumim, ste neke malo mlađe generacije gde muškarci ne očekuju toliko stvari od nas. Dovoljno je samo lepo da izgledaš, jel? Naravno, dok sam odrastala, to je bio početak. Naravno, kao što si ti rekla. Pa čekaj, ali sad se traži podada i izgledaš mnogo dobro, jel? To je ono što si ti upravo pričala malo pre, a to je trofej. Prvo si trofej, u nekim 15. 20. imponuje muškarcu da ode sa nekom najlepšom, sa najdužim nogama, sa najviše pratioca, šta god. Ali nakon toga ja smatram da svaka žena mora sebe prvo da ostvari, da bi negde bila dobra i tom svom muškarcu i budućoj porodici. Jer ako si ti samo lepa, šta imamo od toga? Ne daj Bože, muškarac može da se razboli, može da se iz bilo kog razloga desi i neki raskid i prekid braka. Gde si ti, šta si ti? To je taj neki moment da u današnje vreme ja mislim da žena treba prvo da se finansijski ostvari,
ostvari, da se tu stabilizuje, a nakon toga, naravno, treba da vodi računa o sebi, kako izgleda, neko je više u nekom modnom stilu, neko više voli klasičan stil, neko voli da bude sportski tip mame, ali smatram da tim redosledom i muškarci će biti zadovoljni tom svojom ženom koja je ostvarena, a koja je ostvarena onda je srećna, a samim tim može da bude i super u porodici. A ovo što bi rekla da moja kuma kaže, muškarcu treba da bude u kući sve sređeno, ti trebaš da radiš, kaže, a ručak uvijek možeš da naručiš. Najlakše u stvari u svoje ime govoriti kad premotaš film pa priča. Sad ove, ajde, mlađe generacije je tako, međutim, meni treba dobar sagovornik. Meni ne treba ni... Ti imaš 40 plus. Šta to znači plus? Ne znam. Plus je rastegljivo. Ja sam 50 plus, ti si 30 plus. Da, ja sad punim 30. Mi smo 10 godina razlike. Ja sad u novembru punim 40. Znači nisi još plus. Pa mogu da budem plus. Ne, pošto si rekla ovi mlađi, zato sam te to pitala. Ja sam čitao život želao da budem starija. Ja sam sebi stalno dodavala godine. Ja kad sam imala 30, govorila sam imam 35. Ja sad kad treba napunim 40, ja kažem 40 plus, zato se šalim. Viš kako sam intuitivna. Da, da, da. Slažiš se sa pitanje. Zato sam rekao, dakle ti to, jer se ja uvijek tako šalim. Zato sam me zbunila. Nekako rekonstruišem da se setim, znaš, koji smo godina. Tako dobro da imamo i ove klince tu. Pa jelite. Mislim da fali razgovora. Treba fali dobrog sagovornika. Znači, stalno očekujemo da nam sad, ne znam, muškarac mora da nam obezbedi, žena mora da spremi, a ne mora niko ništa. Da. Znači, zašto to mora? Hajmo da stvaramo. Nekad su naši roditelji stvarali zajedno. Moji roditelji su bili podstanari i sećam se, bile su one plastične za flaše, one plastične korpe i na tome je stajao televizor. Ja se toga sećam kao malo dete od 4 godine, bili smo podstanari. Oni su zajedno, znači, gradili. Ti danas očekuješ da moj muž mora da ima stan, mora da ima kola, mora da mi obezbedi ovo. Ma što mora? Ne mora on tebi ništa. Možete zajedno. Ako ima, super. Ako nema, hajde da stvorimo. Ali danas se žene plaše, ovaj će da odleprša od mene. Ma neko odleprša, hoće da ide? Nek ide. Da nemaju poverenja. Stičemo zajedno, onda posle dođe do razvoda i onda posle... A čemu ta nesigurnost? Tako je. Čemu ta nesigurnost? Kako da ti kažem, ako ćemo brinuti i provesti život u toj brizi, da li će neko da ode, onda to nije to. I u tom strahu, kad se vraćamo na strah. Tako je, ali je u društvu zapažena pojava da prosto prvo sad se na neverstvo više ne gleda uopšte kao na neku sramotu, na nešto što nije okej, na nešto što ne treba da se radi. Nažalost, jeste. Počas se sad i glorifikuje kao vidiš kakav je ovaj frajer. Imam ženu, imam devojku. Nije više ljubavnicu, sad je devojka. Ja imam ženu, imam devojku. Viš to nije ni ljubavna. Tako da nije da taj strah nije realan. Ali kako mi da se izborimo onda sa tim osjećajem, Siniša? Ja razumem, vraćamo se sebi. I uopšte sa tom društvenom pojavom koju bi te molila da prokomentariš. Mislim da taj povratak sebi je uvek ključ, ali sada i da taj povratak sebi ne zvuči suviše ezoterično i neuhvatljivo. Ili kao sebično, pazi sad kao samo ja. Ali mislim da je suština da prvo pojedinac i svoju glavu, svoje biće rastereti tog pritiska i tog moranja i tog straha da li će biti za mene partnera, da li ću ja naći, da li ću ja ikada naći, čoveče. To je glavno ograničavajući uverenje. Tako je. Pusti, opusti se, otpusti tu potrebu da si nedovoljno dobra i da se u njoj neprestano kupaš, razumeš, jer to je uvek to, ja da ću naći partnera, govori u stvari, ja nisam dovoljno dobra, jer mislim, nešto sa mnom nije u redu, da ću naći, da ću, čekaj. A i drugo ima ono, jedino vredim ako imam partnera, društvo me jedino prihvata ako sam u paru. Tako je. To je isto problem zašto žene tako razmišljaju. Tako je. Pa i neki muškarci. Ali mi moramo da sami postavimo svoj sistem vrednosti, ne sistem vrednosti koje postavlja društvo. Ako ja mogu da odem sam u društvo tamo gde su svi partneri i da se ne osjećam loše, nego da zaista odem da uživam u toj ljubavi koju oni imaju, u tom zajedništvu koje oni grade, u toj jednoj lepoj atmosferi,
to će pre meni pomoći da dođem do partnera, jer tu vrednost nekako integrišem unutar sebe. Da. Ali ako ja to gledam i kažem, Bože, da li ću ja ikad ovo moći? Kako meni ovo nikada se desi? Ja u sebi podižem gorčinu, podižem gomilu otpora i mehanizama koji postaju moja energetska blokada da do toga dođe. Ovo nije nikakva ezoterija. Ovo je nešto što je potpuno prirodno, jer ti kad dođeš sa idejom da tu nema ništa za tebe, da je ovo užas. Kad gledaš ljude koji su uspešni i kažeš, mislim, pa naravno kad su lopovi, ti naravno da ne možeš u svoj život da privučeš nikakav uspeh, jer i kad dođe, ti ćeš da tražiš nešto drugo i bit ćeš nezadovoljan. Ali ako ja mogu da zaista pogledam nju, šta je uradila, da pogledam svoju partnerku, da pogledam svoje kolege i da kažem, čoveče, bravo, divim ti se. Ja kad odgledam predstavu, ja idem i sačekujem kolege i govorim im šta je sve bilo dobro. Tako je, i kao, joj, pa to je takva retkost. Pa meni je nekako... zato što je to nešto što... Pa čuš, zar nije divno da ti neko kaže? E, radujem se tvom uspehu, zato što znam da ga ima dovoljno i za mene, i za tebe, i za svakoga. E pa da, ali to je stvar fokusa. Mislim, tako je, ali ako je manjak... Kako da se naučimo, evo Kalina, sad ti nisi coach, ali iz iskustva, ja često govorim o tome, znaš, kako da naučimo da biramo, da vidimo pozitivne i lepe stvari? Da li si sebe hvatala u fazama kad ti je jako teško i kada možda ne možeš da vidiš ono svetlo na kraju tunela? Pa, moram da ti priznam, dok sam bila mlada, sam više gledala negativne stvari. Ja, vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo. Onda sam rekao, čekaj, ovdje nešto nije okej. Ovo nije dobro. Zaista mi se upadila lampica. I onda sam rekla, to je stvar treninga u početku, makar ja tako gde sam ja sebi bukvalno terala, na primjer, upališ televizor, kaže, ja vidi ovo, a vidi ovo. Ne, stani. Hajde im šta mogu da im lepo na ovoj osobi. I onda vremenom stvarno ti mozak krene tako da radi. Ja sam se sad vratila malo u neke ranije godine kada sam bila u Njujorku i tako sam kao klinka bila nesigurna. Bila sam sigurna, ali je dosta sam gledala drugačije. Ma važi, ja ću neki Vogue. I ja odlazim na casting za Vogue, ne znam, ako je bio 12 do 3, a u 5 do 3 dolazim, bacam onaj book, baš me briga. Ne veruješ u sebe. Ne verujem u sebe, nego kao, ja sam onako realnih shvatanja, pa to je jedna u milion, pa ko će mene, ja klinka sad zove agent. Histerija, pritom ne Vogue samo slikanje koje se ne plaće, nego Vogue neki komercijalni deo slikanja koji se plaći, tu jako dobro se plaća. Ja sam kao, dobro, dolazim na snimanju, ovaj divan, jedan fotograf i tako, ajde dođi mala da ti nešto kažem. Niko te nije hteo ovde osim mene, svi su rekli da si bila mean, jel si imala taj stav malo i nesigurnosti, malo, ma neće mene, i kaže, tako si izgledala bez veze, jer nisi očekivala da možeš tako nešto da dobiješ. A ja ti sad kažem da on osmeh zlatna vrata otvara i kada trebaš da dobiješ nešto, kada si siguran ili nesiguran, moraš da veruješ da hoćeš, da prizoveš da hoćeš i stvari će se dešavati. Tako je. Ili što bi se reklo u NLP-u, dakle, treba da veruješ da je to za tebe moguće. Jer zaista, ti kad ideš u neki posao i veruješ da je to za tebe moguće, mnogo je veća verovatnoća da ćeš to i da postigneš. A što ne bi i bilo moguće? Nego ako dolaziš negde, kažeš od ovo, ali nema šanse, vidi, i onda kreneš sebi da tražiš mane, joj, pogledaj, uši su mi klempava, ne, ali ova druga manekinka je lepša, ili, a ne, ja čekaj, ali ovaj glumac, on ima devojku koja je ćerka od, ne znam, reditelja. I ako sad kreneš da tražiš šta sve nije moguće, ti si, gubiš fokus sa svojih vrlina i sa svojih najjačih strana. Ali ti odeš na casting i baviš se time da li će da te prime, umjesto da uradiš zadatak koji ti je dat najbolje što možeš. To je trenutak. A druga stvar, ako je to za tebe uloga, ako je to za tebe revija, ako je to za tebe editorijal koji ćeš, pa to je tvoje, to ne može, ali neće biti tvoje ako uniziš svoju energiju, ako uniziš svoju stabilnost time što razmišljaš o nečemu što nema veze sa suštinom. A nema veze sa suštinom da se ja bavim pretpostavkama kako oni gledaju. Ja se sjećam, ja sam iz petog puta glumu upisao. Svake godine kad sam izlazio, uvek su mi rekli, ovaj profesor kod Bajčetića, on voli ovako, ovaj voli ovako. I onda ja prilagođavam svoj program. Da, da, da. I gubiš autentičnost. Tako. Čoveče, i onda shvatiš kao posle 4 godine, kao, a ko sam ja? Ja to stalno pričam na predavanjima ljudima. Pa ti, izađi, pa to, ako to što ti jesi ne odgovara tome tamo, ni ne treba. Onda to nije ni posao za tebe. Tebi je Bog sačuvao, tebi je Bog rekao, tebe čeka nešto bolje. Tako, ja sam naučila da tako razmišljam. I to je za međuljudske odnose. Ako se neka žena lažno trudi, da to muškarcu bude nešto što nije. Znači, ja sam sad neka koja je tiha, koja kuva kući, koja je dobra, u stvari sam totalno drugačiji lik. To će kad tad isplivati.
jako teško da glumiš svoj život. I onda ja kažem, upravo to, ako nismo, super, neko me spasio, ako nisam za ovu zajednicu sa tom i tom osobom. Tako je. Ili što bi rekli, neke stvari te s razlogom zaobilaze. Tako je. Imaš sina od 22 i od 18. Šta je uputstvo, kako da se dobro slažemo sa svojom decom, kako da tu decu podržimo na njihovom putu, kako da nas deca vole. Jer znaš šta, mnogi roditelji žele najbolje svoje deci, a na kraju deca kao ih doživljavaju kao teret, jedva čekaju da se otarase, roditelji koji ih stalno kritikuju, guše, gnjave, pošto poto nameću svoje mišljenje. Kako sa decom? Pa vidi, ja kao roditelj to koliko puta omanem u nečemu, razumeš? Svi omanem. Govori iz mene nešto, znaš, ono što nikad ne bih rekao, ali zanimljivo mi je bilo ovog leta kad smo bili na moru i seli smo nas četvoro, to je pretvorilo se u neku radionicu, sedimo na ručku i kaže stariji sin, nešto kaže šta sam ja uradio, što je njemu... Ja kažem, čoveče, hvala ti što si mi to rekao, ali samo moraš da znaš. Ja sam prvi put u životu otac. Ja pre tebe nikad nisam bio. Ja ne znam kako se to radi. Ja sam se to setio 22 godine kasnije. Ne, čoveče, stvarno, ja sam s tobom, setio se nečeg iz detinjstva. Ja sam zaista, evo i dan danas da znate, obojica, i mama i ja, mi zaista se trudimo najbolje što možemo. Da li sam pogrešio? Sigurno jesam. Da li mi je žao zbog nekih stvari koje, ali da znaš prosto da je najvažnije samo, evo da imate u svesti, da ne postoji niko preči za mene u životu i ne postoji niko koga više volim i za koga ću više, ali sam isto tako rekao svojoj deci i to je neka poruka koju sam njima dao vrlo rano, a to je, ja sam tu za tebe, majka ti je tu za tebe, mi smo tu da budemo uz vas šta god da se dešava i voleo bi da uvek imate tu poverenje i sigurnost, ali ono što je važno da razumete jeste da za svoje postupke koje radite vi snosite odgovornost. Tako. Ja ću da te volim i bit ću uz tebe, ali da znaš da ukoliko radiš neke stvari u životu koje prosto proizvedu nešto, to je nešto s čim ti treba da ideš kao što svako od nas ide. Dakle, ne čistimo puteve, ne olakšavamo na taj način, ali tu smo da se razumemo, da se volimo i da imamo poverenje. Da se svakome da njegova odgovornost i da nije njegova sramota, tvoja sramota. Jer ljudi ponekad mnogo gnjave, nemoj to da mi radiš. Nemoj to da mi radiš, da. Ne možeš tako, čovječe. Da. Kalina, imaš dve ćerke, samohrana si majka, je li to teško? Pa mora da bude dobra organizacija, to sigurno. I ja mora da se vozi. Ja stvarno to mislim, to mislim mora, ne mora, ali meni to mnogo olakšava jer kolima sve obavljam sa njih dve i mnogo mi je to lakše, ali ono što je jako važno, što bih voljela da to kažem roditeljima, naravno ne znam ni ja sve i ja grešim, međutim, hajde da sklonimo mobilne telefone deci. Oduzmite mobilne telefone deci i pričajte sa njima. Da ih slušamo i da primjerom vaspitavamo. I evo za sam kraj još Siniša da nam kaže onda kako da mi kao roditelji shvatimo kada je dosta. Mislim, ok, nešto si od toga već objasnio, ali znaš, kako da posavetujemo ljude koji stalno misle da treba da zaštite svoje dete? A dete ima 37 godina i ima svoje dvoje dece. Da. Ima svoje dvoje dece ili ima 50 godina. Zaista onda šta nije u redu s detetom, mislim. Da, pa upravo to. Stvarno. Ali roditelji iz najbolje namere. Ti sam opravo rekao, ja tebe volim, najvažniji si mi i ja zato. Međutim, najveći broj roditelja iz najbolje namere toliko guši decu. Znaš, nekako sve vreme uvek priča vodi na isto, a to je kad roditelj nije dobro sam sa sobom, čoveče, on će da guši i on će da maltretira i on će da bude posesivan i on će da kontroliše njegov život. Znam što kao, ima loše odnose sa muževom majkom, ima loš odnos sa taštom, pa moja tašta, mislim, je najbolja žena na svetu, ja mislim da moja Aleksandra za moje roditelje kaže, mislim, kako kažem, ali šta je suština? Mi radimo na tome da moramo jednom nedeljno da imamo porodično okupljanje, mi moramo da sedimo, mislim, pričamo o široj porodici, sa roditeljima našim, trudimo se da provodimo što više vremena u razgovoru, da ujutru kada se ustane, da kako ko prolazi, svako nešto sedne i onda ajmo malo popričamo, upravo to. Taj razgovor je ključ, da se vidimo, jer šta je na kraju svima nama važno? A to je Kalina u jednom trenutku rekao, a to je čovječe da budemo viđeni, da nas neko čuje, da nas neko odobri, da nas neko prihvati. Ako to gradimo kao vrednost,
To je ono što će da gradi priču. Ako to izostane, onda da nas ne čudi. Ali ako te neko neprekidno kritikuje, ti onda imaš utisak da te on ne prihvata, razumeš? Tako je. A roditelji vrlo često stalno kritikuju svoju decu, ne bi li kao od njih napravili bolje ljude. A to dete treba da se zapita da li roditelj, upravo to, da li roditelj puši u trenutku dok mi govori da nije zdravo da puši. Da. Dakle, da li je to što mi roditelj priča, da li je zaista uvek to primer? Pričamo o deci koja imaju preko 30 godina, kako se pomenulo. Jer ako ti sa 30, 40 imaš svoju porodicu i imaš problem sa tim da te roditelj kontroliše, onda je problem u tebi. Tako onda je zaista problem u tebi i onda ti nemaš svoje granice i ti nemaš dobar odnos. Kako postaviti tu granicu sa roditeljem, a ne posvađati se? Tako što će da... Tako što, dobro pitanje. Znači, daj mi brzo rešenje. Izvini, isteklo vam je vreme. Postoji jedna fenomenalna rečenica koju često koristim, koja kaže, ako hoćeš da vidiš koliko si napredovao na duhovnom planu u životu, organizuj porodični ručak. Jo, fenomenalno. I kako onda da razmišljamo na porodičnom ručku? Da li je rešenje da se niko nikome ne meša? Let it go! Pusti, tako je, pusti. Pusti svakoga da bude to što jeste. I pogledaj i tu osobu i tu kao jedno malo dete koje se prosto sad bori za neki svoj prostor u ovom trenutku, ali ja ne moram to da prihvatim. Ja zaista ne moram to da prihvatim. Moj je zadatak da ja ostanem dobro i da onda oni budu dobro jer će da vide da je meni dobro. Znači, pusti ih čak i da kažu. Znaš šta su... I mi imamo problem, kao imaš problem u vezi i onda ideš i žališ se roditeljima, čoveče. I onda očekuješ da taj roditelj gleda tvog partnera blagonaklono. Pa i kod prijatelja, da, kod nešto sve najlošije. Tako je, tako je. Tako je, tako je. Treba poštediti, onda roditelje žalbi. Roditelj se plaši za tebe i njemu je najvažnije da ti budeš dobro. A ti moraš da mu pokažeš da si dobro i onda neće biti pritiska. I moja mama, što bi rekla još jednu stvar, prlja vešna iznosi iz kuće. A onda roditelji, da, iz želje da nas zaštite, a nemaju dovoljno alata, niti dovoljno informacija da sagledaju stvari kao što ih mi sagledavamo i onda u tom strahu vrše na nas pritisak. U svakom slučaju, važno je su to dobre namere, pa čak i kad ponekad vode do paklenih odnosa, ali važno da ćemo te odnose sredimo. Ima još puno tema nedorečenih, zvaću vas ponovo u emisiju. Hvala što ste bili na Hajpu u emisiji Male stvari i našim gledalcima, ako su nešto propustili, pogledajte na YouTube-u. Vidimo se sljedeće nedelje od podneva. Prijatno. Male stvari.